priručnik za samopomoć u mraku ili stoička poema. Ne zaboravi da dišeš, da jedeš, da spavaš, iako misliš nemoguće. Od hiljadu stvari koje želiš uzalud, dođi do jedne koju ne želiš. Zaboravi reči, nadanja, snove posebno, iako misliš, nemoguće. Pažljivo se ne osvrći na smisao, to ubija moral. Ovo je vanredna uzbuna stomaka, ovo je električna erupcija u mozgu. Ovo je ono čemu se u pesmama smeju. Borba za dah, za otkucaj srca, za poznatu, istrošenu slamku, za zrak samopoštovanja, za oazu u pustinji kala. Zato je sve već opravdano, ni to ne zaboravi. Uz disanje, uz hranu, spavanje, uz glavu. Sve do sada manje je važno od sada. A sada? Čega ima sada? Samo pokušaja, pokušaja, pokušaja da prebrodiš noć u koju se sprženu premetnuo dar ulaska u zemlje snova i iluzija. I ne zaboravi da u suštini to želiš, iako misliš. U kišu se uzdaš da dođe i donese život, pretvorivši zemlju u blato žitko. Kišu čekaj i ne plaši se blata, jer iz njega raste trava i vazduh. Dok počne kiša, ne zaboravi da dišeš, jedeš i spavaš, iako. Sipaš iz sebe mastila gorčine i gorak ćeš ostati, ali ljubi tu gorčinu kao dete ljubavi svoje i buduće. Znanja ne znače baš ništa. Sve što si znao, džabe si. Zato uči da dišeš, da jedeš, da spavaš. Rodi se ponovo, ali se dotle ne zaustavljaj. Samo kretanje je jedini dokaz života ti. Veruješ u to da put ima kraj i to je uteha. Takođe i u to da se posrtanje u mraku manje primećuje. Budi milostiv prema svom najboljem dušmanu, sebi, i imaj razumevanja za sve. Ovo je taj čas. Ravna duša odlazi u raj, ali ti još sigurno nisi taj. Kreći se obilazeći svetove od sapunice građene za kasnije po potrebi, korak za korakom pre koraka meriš granice tih svetova. Za sada im kraj nisi video i to nije zbog mraka, nego zbog sapunice od koje oči bride svetlom nestalog sunca. Ideš ka mestu gde si ga sreo i doći će zvuci prvo da oteraju prikaze iz gladi, iz očiju užase umora i srce iz rane Ahilove. Pa ćeš tada da dišeš, da jedeš i spavaš vrlinu, jer osjećaš da je sve što ostaje u stvari jedino dobro i da jedino dobro jedino ima smisla. Misao o miru je dobra,
dobro je dobro, dobra je ljubav, ljudi nek su dobro. Mrak te uči da si blažen kao skriveno sunce u tebi, kao vatreni pehar meda i žuči tvoje lične u savršenoj razmeri prema nepravednom svetu. Ne zaboravi.